to čitanje, ono oslobađa definitivno. To je ono sigurno zaključak da ono oslobađa. Ako ništa drugo, bar dok čitaš to i dok se nalaziš u tom nekom, pa i, da li je sad to izmišljen ili realan prostor, ali ti si slobodan. Nedavno ste izjavili da nam je kultura na aparatima, ali da su nam u izgledu bolji dani, jer je sve manje onih koji se za kulturu interesuju. Kako nam taj nemar može ići u prilog? Pa ne može nikako da nam ide u prilog, ali može da nas inspiriše, što i radi. Tako da, što je više tog nemara, sve je više stvaralačke energije i stvari koje mogu da se obrađuju. E sad, šta će biti posle tog sudnjeg dana, to je jedno veliko pitanje na koje ja zaista nemam odgovor. Ali, recimo, taj nemar stvara jedan prostor u kom može da se nesmetano deluje. Jer je danas privilegija dovoljno velika ako te niko ne ometa u tome što radiš. Podršku nećeš dobiti ako sigurno. Ako te niko ne primećuje, onda tako si na dobrom putu. Jeste, i onda u stvari to je taj nemar koji je dobar za nas koji stvaramo. Međutim, taj sistemski nemar ili nebriga prema kulturi se i tekako preliva i odražava i u celom društvu. Pa to ipak nema dobre posledice. Pa mi smo, da, jedno malo društvo, možemo reći zagađeno u svakom smislu i mi živimo u jednoj kasabi. Tako da taj odjek, on vrlo brzo nastaje i mislim, mi mislimo da smo slobodni, a zapravo mi uopšte nismo slobodni. Mi smo, upravljaju nama i ljudi koji uređuju sve to su nekulturni, uglavnom neobrazovani, bahati i tako dalje. I onda to što nama preostaje je da samo mi pokušavamo da dajemo neki naš kontra odjek i ja zaista smatram da mi držimo u ravnoteži ovo društvo, odnosno kažem mi, mislim na ljude koji su tako je, koji su intelektualci, obrazovani ili koji to razumeju i koji to poštuju, recimo, ajde da i njih svrstamo tu. Da li bi jedna profilisana i pažljivo izrađena kulturna ponuda mogla da proizvede neke efekte dalje u društvenim kretanjima, dakle i u kulturi samoj, u stvaralaštvu? Pa da li može to da uradi programska šema vašeg programa? Mi se trudimo. E pa to, ali pitanje je šta je efekat. Ja isto ne znam odgovor. Imamo program kulture i umetnosti, znači nekako može, ali šta i odakle, da li to treba da krene od samih stvaralaca, od kulturnih poslenika, od onih intelektualaca koje ste malo čas spomenuli, da, pa, ili ne? Ja napravio sam šalu, pošto kažu da samo glup čovjek na pitanje postavlja pitanje, ali u stvari sam teo da napravim paralelu s onim što ja radim. U stvari taj festival na Bežanijskoj kosi ulične umetnosti Runaway, koji sam ja osnovao od 2016. godine, sa ciljem da napravim urban distrikt muzejno otvoren, kakav imaju svetske metropole, recimo Miami, Los Angeles, Melbourne i tako dalje. I ja sam to toliko ozbiljno shvatio da sam išao čak da se vidim sa nekim ljudima, na primjer u taj Wynwood u Miami, u Troy Kelly, gospodin project manager i tako dalje.
I te 2016. godine, kad sam napravio festival prvi, potpuno samo slikavanje fasade i celu produkciju koja to prati, bio sam ubeđen kada neki ljudi koji se pitaju za to u ovom gradu, da će podržati, kao prepoznati kao nešto fenomenalno, pritom ja za uzvrat nisam tražio ništa osim da se festival održava. I onda je došla naredna godina, i onda je došla godina posle naredne godine i tako dalje, i ništa se nije menjalo. Sve je ostalo na početku. Tako je, sve je bilo na početku, osim što je festival rastao, ali rastao je zbog jednog čoveka koji sad razgovara sa vama. I ja sam ulagao svoje vreme, novac, energiju, moji prijatelji su mi pomagali u tome. Nikada nisam dobio bilo kakvu pomoć od bilo koje institucije, grada, države ili bilo koga ko bi mogao da to shvati kao interes neki. I onda je zapravo na kraju, evo danas, 8 festivala kasnije, gde imamo pravi urban distrikt, imamo 20 velikih fasada na Bežanijskoj kosi i bilo je oko 35 umetnika i više od toga, da, domaći strani, neki su njih velike svetske zvezde u tome. To i dalje, ja bih rekao, na nuli, osim što sve to postoji, jer i dalje niko to nije prepoznao kao neki strateški interes u razvoju grada. Ukratko je pitanje da li to može da da, nek se vratim na ono što ste pitali, da li može da da neki odjek? Verovatno da može, zato što sada ti stanovnici, te iste Bežanijske kose su oduševljeni time. Tu je jedno stanovništvo vrlo šarenoliko, razne su socijalne strukture, od onih jako siromašnih do onih bogatih, od obrazovanih, neobrazovanih i tako dalje, razne strukture su tu protkane. I zanimljivo je kako svi oni pozitivno reaguju na to. Umetnost ih je, ja bih rekao, sve ujedinila. Možda je to potpuno nešto što će odrediti neku decu koja možda ne bi odrastala na neki način. I to je moj profesor umetnosti rekao. Moj profesor umetnosti je rekao da je po njemu to sjajna stvar zato što će da boje vide malo i oni ljudi koji nikada neće ući u muzej. I ja stvarno mislim da to jeste tako. Da li mislite da ulična umetnost generalno može da razvija kulturne potrebe? Ili može da bude bar neki početak? Može. To vidimo kroz... Danima pratim sad to nešto što se dešava i to vidimo kroz ljude koji su se, moram da iskoristim taj ulični žargonski, naklatili na kulturu i koji su poput pijavica shvatili da to može da bude izuzetan izvor doprinosa i prodaja tih kao kultura kao investicije. I onda kada se to plasira na taj neki način, a to je ono što sam ja pre 10 godina pokušao da ponudim gradu, onda, ali nisam nikad teo da budem ta pijevica, ali u svakom slučaju neki sadržaj koji postoji i koji može da doprinese. Recimo, evo da odmah dam primer, u Zemunu, u mojoj osnovnoj školi Lazar Savatić, sam organizovao 2015. godine uz pomoć prijatelja festival, to jest nije bio festival, to je bilo slikavanje fasade u školskom dvorištu sa temom Čarobna šuma, 450 metara kvadratnih otprilike, u tom trenutku najveći mural u ovom delu Evrope. I tu je takođe, mislim, došlo 12 umetnika, od kojih čini mi se 6 čak iz sveta, i to poznatih u tome. I onda taj efekat koji su deca, pa ti časovi likovnog gde su oni odgovarali na to, gde su jednostavno po celom stajali ispred tog zida, to je odgovor da ipak na mala vrata možemo da uvedemo tu kulturu. Ako se mala deca od malih nogu uče o tome šta je kvalitetno, koja je muzika dobra, šta je, zašto je bitno ići u pozorište i tako dalje, ali i kulturi življenja, ne samo kultura, nije samo da koliko si knjiga pročito i koliko predstava si bio, već sve ukupno.
zbog svega ovoga o čemu govorite, vaše angažovanje, umetničko angažovanje, olako svrstavaju u političko ili čak u politikansko. Naravno. Gde je zapravo granica između onoga što vi pokušavate da uradite i proizvedete i te dnevno aktuelne politike? Kao što je pitala na mom profilu na Instagramu jedna gospođa ili gospođica, gde je razlika između, gde je granica između vandalizma i umetnosti? To je dosta slično pitanje. Pa to je, vratit ću se na odgovor koji sam dao na neko od prethodnih pitanja, da smo mi jedna kasaba, moram da počnem sa tim. I da zapravo sve što se uradi ili kaže, a što se nije razlikuje. Što se razlikuje ili što nije u skladu sa onima koji u tom trenutku vladaju, kogod oni bili, to se smatra disidentskim delovanjem ili nečim što je nekim čovjekom kome nije mesto tu i koga treba odstraniti na bilo koji način, staviti ga na margine. Kad se bavite uličnom umetnošću, kad hoćete da skrenete pažnju na razne pojave, šta je vaša ideja, šta je vaš cilj, šta vi prevashodno time hoćete da postignete, da to ne bi bilo ono što jede ta dnevna politika? Pa ja hoću da promenim ovo društvo. Je li to utopija? Da, pa ja moram iskren da budem uvek to. Jesam i evo i sad ću da tako kažem, ja ovo radim zbog sebe. Meni je tako dobro sa samim sobom i nekako ne bih mogao da legnem, da spavam, da ne uradim sve to ili da ne ukažem na probleme koji me okružuju ili okružuju društvo ili ono što vidim da ne valja. Sa takvim stvarima se susrećem na dnevnom nivou, na bilo gde da radim ili čime da se bavim, pa to pokušavam da neke mini nepravde koje sam ja bar tako doživljavao dok sam studirao, sad ispravim dok imam svoje studente, da jednostavno učinim da se oni osjećaju lepo i da radimo na neki način koji ja mislim da je bolje, što je opet subjektivna stvar, ne mora da znači da sam ja u pravu, ali definitivno da sve apsolutno što radim da bi meni bilo dobro. Bilo bi neiskreno da kažem i bilo šta drugo, jer zapravo to jeste tako. Dobro, ali onda očekujemo da posredno i onima koji to vide bude, ako ne dobro, ono bar malo bolje. Inače, citirate jednog svog profesora koji kaže da kulturne potrebe možemo razvijati ako razumemo umetnost, a da bismo razumeli umetnost moramo nešto znati, moramo biti obrazovani. S obzirom na to da vi i jeste, kao što ste spomenuli, u našem sistemu obrazovanja, pa kakvo nam je obrazovanje trenutno? Ne znam šta da kažem. Mislim koliko da je uopšte odgovara na potrebe društva ili ovog savremenog doba? Pa mislim da je ovo bar što mogu da vidim u nekim tim prvim nivoima obrazovanja, tako da kažem, da je to sve, pa mogu čak da prepoznam i na nekim nivoima visokog obrazovanja da je zastarelo. I da definitivno zaslužuje jednu ozbiljnu reformu. E sad, možda se u tu reformu i krenulo, ali onda sad idu ti sistemi, aparati, to sve kao procedure, dok dođe do nečega. Tako da sigurno mora da postoji neko vreme. Ja sam jednom prilikom oslikavao mural koji se zove Ja sam Akiko, po romanu Stefana Tićmija, gde je upravo, eto, kao neki prorok. Postoji ta jedna, ja kažem, scena, ali opisan deo tog časa likovnog, gde jedna mala devojčica predstavlja svoj rad učiteljici. Čas likovnog na kome je tema zima, sneg, i sva deca su crtala običnog Sneška Belića, kako to inače, vrlo je poučna ta priča, kako inače deca vide grudve, noso šargorepe, šerpa na glavi i tako dalje. A ona je crtala, bojila je krugove u sivo, i kada je došao red za njenu prezentaciju časa, inače učiteljica se oduševljavala svim tim istim Sneško Belićima. Sneškim. Sneškim, kako se kaže u množini.
I ona je spustila te krugove na pod, popela se na stolicu, ostatak papira iscepala i krenula da baca. I kada je učiteljica pitala šta je to, ona je rekla ja sam Akiko i imam drugačiji pogled na sneg. Papir taj iscepkani glumio sneg, a ti sivi krugovi koje je bojila ceo čas su bili zapravo šubare ljudi u pogledu od ozgo. I onda su se ostala deca, ta sva ista deca, ostala su se uključila i krenula prave vetar da duvaju, a učiteljica je rekla sedi i čini mi se da piše i mislim da mi je dala jedinicu. I onda ona sad piše, tamo, piše dalje, kako kaže, sela sam i pomislila ko mi je kriv kad se drugačije topim iznutra. I zapravo mislim da to opisuje celokupno stanje u ovom društvu. S obzirom na to da je arhitektura ipak vaše osnovno polje bavljenja, kako nas i graditeljsko nasleđe s jedne strane i kako nas ovaj aktuelni urbanizam ili prosto arhitektonsko okruženje određuju? Pa, bolje da nas ne određuju. Ali ipak nas određuju jer smo... Pa određuje nas to konkretno ako pričamo o jednom gradu koji se vekovima razvijao, koji je, recimo, ako stalno govorim, taj, navodim to kao od Zvezdarske šume se spuštala ta visina nadmorska i onda, tako je, da, i teren je kao jedan amfiteatar koji se na kraju završava ovde na reci Savi, gde je još Nikola Dobrović projektom terazijske terase prvi put otvorio taj pogled na Savu, silazak grada na vodu, gde su se to je, ajde reći u vekovima, ali decenijama se to razmišljalo o tome kako to uraditi planski i onda je neko došao, počistio to sve. Ali mislim da tu ne možemo da pričamo, pošto ste pitali za arhitekturu, mi tu ne možemo da pričamo o arhitekturi, jer tu arhitektura ne postoji uopšte. To je neki izvedeni model koji je napravio ko zna ko, ko zna gde, čak gde možda i da naslučujemo, ali ne znamo ko. I to je potpuno uništilo sliku ovog grada, a slika ovog grada je jako bila lepa. Bez obzira što će sada neki zli jezici reći da, ali tu su bile zmije, pacovi, narkomani. U svakom slučaju nije ispoštovan duh mesta, a duh mesta u arhitekturi je najbitniji i to je prva lekcija svakoga koji je upisao fakultet, što govori da ovi ljudi nisu ni prošli blizu fakulteta, ali... Ne znam sad, Beograd je sigurno metropola i vidjet ćemo kako će onda stvari sve ovo što mu je sad dato. Beograde, dobro jutro. Thank you.
kažete da sloboda stvaranja za cilj ima slobodu svih ljudi. Kakvu vrstu slobode donosi čitanje? Pa čitanje, ja možda od svih stvari najviše volim to. I u poslednje vreme, od kako sam se dodatno zaljubio i u triatlon, i onda koristim, s obzirom da je na ulicama nebezbedno za bicikliste, na svom trenažeru, da ne bi gubio vreme okretići pedale u prazno, ja čitam. I onda se u stvari svi smeju, s obzirom da onaj bicikl triatlonski ima one viljuške, da se nasmeje, pa jako neugodno. Ja sam sad tu napravio položaj za čitanje, da ovaj znoj ne može da kapne na knjigu. I zapravo sam sebi stvorio vreme da dosta čitam, što pre je bila borba, kao sad ću kao odvajam vreme u agendi, kad je vreme za čitanje. I pročitao sam poslednje neke dve knjige koje sam pročitao, su me porazile zapravo. Jedna je knjiga o Milutinu, a druga je Godine vrana. I to je negde stvar o tome šta sve to može... Porazilo u bukvalnom smislu. To onda sam pitao tatu šta je smisao svega ovoga. Mislim, ne knjiga, nego toga što se dešava i što se ponavlja kroz istoriju, što nam se dešava. I onda je to nešto što mislim da svako shvati na svoj način. To čitanje, ono oslobađa definitivno. To je ono sigurno zaključak da ono oslobađa. Ako ništa drugo, bar dok čitaš to i dok se nalaziš u tom nekom, pa i da li je sad to izmišljen ili realan prostor, ali ti si slobodan. Kako biste uopšte čitanje kao disciplinu odredili danas? Pitam i zbog rada sa studentima, znači u stalnom ste odnosu i sa onima koji su mlađi od vas. Da li je to danas anahrona disciplina ili naprotiv? Ja prvo ne mogu da se izborim s tim, jako mi je teško da čitam digitalno i dalje. Iako sad tu pokušavam i taj tablet i to, ali ne mogu ja tu knjigu dok ne uhvatim štampano i dok se to otvori pa se tu nešto zabeleži, ili čitanje sa olovkom, to je nešto što je, recimo, knjiga Will Gompersa Šta gledaš, to je sigurno najbolja knjiga moderne istorije umetnosti koju sam ikada pročitao. I ona je cela podvučena. I sad neko kad bi uzeo tu knjigu, on bi se osetio kao da on nije u svom slobodnom prostoru. Ta knjiga je moj slobodan prostor, zato što su tu moje beleške, moje misli. I ja sad kad okrenem, ja tačno znam svaki put kada čitam, uvek je nešto drugo. I stalno, recimo, to je knjiga kojoj se vraćam. Šta sad reći studentima ili nekom mladom čoveku kao čitaj? Mislim, zapravo to jeste čitaj, ali sad kako si, on kaže, ja super čitam, idem da... Tako kaže ono, budi srećan, kao ajde sad, budi srećan. Evo srećan. Evo srećan sam, pa baš to. Kako bi onda vaš kratak poziv gledaocima, studentima, starijima glasio da ostave sve i čitaju? Zašto? Pa ja mislim da stariji ljudi, na njima ne treba poziv. Oni čitaju. Kao što su mene moji roditelji pozivali čitaju. Kao kad uvek bila svađa, koju ja pamtim, svađa između mojih roditelja, kad se ide na godišnji odmor, što tata napakuje pola kofera knjiga. I onda mu mama kaže, ali prošli put nisi stigao ni četiri da pročitaš. I tako dalje. I onda kaže, nema veze, ja hoću da kad mi se čita određeno... I stvari to paralelno čitanje, to isto zanimljivo. Ja to sad isto radim, jer ne mogu da se odlučim šta je. I onda mi stoji na toj polici pored već pomenutog trenažera i onda kao, a danas ću ovo ili... Ja sam krenuo da merim, imam vreme, kao koliko provedem na telefonu, kažem, ok, sad ću smanjim za sat vremena na ove gluposti i uzet ću sat vremena da čitam. I nekako je to gomilu stvari, inspiracije za crteže razne dolaze odatle. Pa onda čujem neke priče, recimo sad skoro sam saznao za Selingerov roman Lovac u žitu, da, mislim, nisam saznao za roman, nego za šta je priča, da on tokom Prvog svetskog rata nosio ceo rukopis u rancu i da je u stvari njegov jedini motiv za preživljavanje bio da bi objavio roman. Eto, recimo, to je priča koja je potpuno neverovatna meni i onda stalno su mi te kao ideje kako sad to predstaviti kroz nešto, nacrtati, šta uraditi. Nekako, to su priče koje, mislim, pokreću ovaj svet, zapravo.
Znači, ukratko, ne gubi vreme i preživi. Pa, tako je, baš tako. Neću ništa da znam, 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 neću ništa da znam. Neću ništa da znam, neću ništa da znam, neću ništa da znam, neću ništa da znam.